ovako nekako zgodno. Ovo drvo je malo iskrivljeno. Fino je ovo sve, zelenilo je to tu, razumeš? Jel to niko ne koristi? Niko, to tako se vrti. Znaš? Jedino ja. Radim puno. Čekaj, možda u ovoj travi ima nekih onih bubica, pa će opet nekada me ujede. Paket. Pa stvarno. Evo ovdje, brate, sedem na ovo. Tako malo civilizacijski. Ako hoćeš da vidiš da li je neko star ili je mlad, znaš, neki viču, ja sam mlad, ja sam star, ja sam ovo, samo pogledaj ovo ovdje, gledaj kako se to tu raspenilo. Raspenilo se. Sve možeš da operišeš, ali vrat ne možeš da operiš. Raspenilo se to kod mene. Neka čovjek ima vremena, pa onda tandrlja ovo, tandrlja ono. Pa stvarno. Tu kad to mančak spustim na pod. No sam poneo, radio sam tamo, trebalo mi je za neki connection. Da se to spoji. Pa sam to spojio.